Dobar dan, moje ime je Stefan Drašković, ja sam personalni trener, ja sam čovek koga zoveš kada hoćeš da skineš 10 kg, 15, 20. Ja sam onaj koji će da ti kaže surovo stvari koje trebaš da čuješ bez dlake na jeziku. Tu sam da ti podignem disciplinu na viši nivo. Tu sam da ti izgradim telo i snova. Prosto ja sam čovek koji tebi treba. Ok, sad kad si to ukapirao, hoću da ti kažem jednu bitnu stvar. Ja mnogo mrzim da radim trening nogu. Užasno mrzim da radim trening nogu. Prosto, toliko mi je mrsko da kad se probudim sredom, pošto sredom radim noge, prosto ne izlazim mi se iz kreveta. Dam sebi jedno 200 izgovora zašto u suštini ne bi trebalo da radim trening nogu. Trening nogu. Trening nogu je tu ok da tebi stimuliše mišićni rast nogu, da poveća izdržljivost, da poveća snagu tvog tela, ali glavna svrha mog treninga nogu nije da ja imam veće noge, jer ja imam prilično jake i velike noge, već da taj trening moj mentalni sklop učini bolje, da se osjećam otpornije na negativne stvari koje me susreću toku dana, da imam tu mentalnu izdržljivost kada je posao u pitanju, da mogu da se oduprem stvarima koje su manje bitne, da jednostavno ne dozvolim sebi da neke gluposti poremete mene i moj dan. Nemanja Pfizer kaže. Siri kad kaže Nemanja Pfizer. Alo. Ej. Jel me čuješ? Čujem te. Jel voliš ti da radiš, brate, noge? Šta? Da radiš noge u teretani. Noge da radim? Da, bre. Šta će noge idu pod stavu? To ti kažem u pičku, mate. Kao što sam rekao, trening nogu je jako neprijetan, jako surovo bolan. I što ti sebe duže provučeš kroz tu bol, logično je da će tvoj mozak, tvoje telo, tvoje biće samo po sebi da bude otpornije na izazove. A ako sebe staviš ipak u neku prijatnu zonu, logično je da sve što je van te prijatne zone neće da ti prijevi, bit ćeš jako frustriran, slab i nikakav. Jak trening nogu je za ozbiljne glave. To što uradiš par iskoraka, par čučnjeva, to se ne računa. Trening nogu mora da bude toliko težak da počneš da mrziš trenutak u kom si sad. Znači da bude toliko težak da se zabrineš za svoje postojanje, da li ćeš da preživiš. Toliko težak da ti se pripovraća, da te bole noge, da te boli dupe, da te bole kvadricepsi, zadnja loža, leđa, da sve boli. Da prosto nisi siguran da li možeš da isteraš narednu seriju. Toliko treba da bude trening nogu težak. Jer noge su same po sebi najveći mišići, zahtevaju najviše pažnje, zahtevaju najviše ulaganja. I ako ih radiš šalabajzerski, neće da imaš nešto mnogo benefita. Biće ti malečne, mršave i ti ćeš da budeš i slabiji u telu, i u glavi. Sad, ti uvek možeš da nađeš izgovor. Zašto ne radiš noge? Zašto ih ne voliš? Zašto ne bi trebalo da ih radiš. Ali pazi ovako, to te onda stavlja u koš sa onim ljudima koji traže od Kevu da im uljušti jabuku. Onim sitnim dušama kojima je sve teško, koji ne vole da jedu boraniju, koje jedu samo sredinu hleba, koji jedu samo belu stranu eurokrema. Stavljate u koš sa ljudima koji traže pare od ćaleta kad idu u grad. Ja to neću. A ti ako hoćeš, ti nastaviš onda tako da malo kukaš, zašto ne radiš noge, zašto je teško, prosto sam sebi zagorče život. Tako što će ljudi da te omalovažavaju pogledom, razmišljanje, kažu jadan ovaj lik, pa njemu Keva ljušti jabuku do kurca. Ovako, jake noge znače jako telo. Jako dupe čuva leđa. Jako dupe znači da si brži, da možeš više da skočiš, da si izdržljivi. Jak kvadriceps čuva tvoja kolena.
Aj, brate moj, kad obučeš pantalone pa ih popuniš sa tim butinama i nogama, izgledaš kao životinja, kao sila. I kad to ljudi vide, odmah automatski respekt, gde god se pojaviš. Pa ti, brate moj, nemoj da radiš noge. Ti se pojavi, brate, u pantalonama koje, kad te vidimo ovako sa vrata, izgledaš kao da ne znam, okačio neko nov finger. Molim te, dozvoli mi da mogu da te zajebavam kad te vidim. Kada sebe nateraš da radiš trening nogu često, bolno i kada se obavežeš, kada tu bol zavoliš i kada kapiraš koliko je vredan, pojačava se tvoja disciplina, pojačava se tvoja svesnost o snazi, izdržljivosti i vrednosti tih stvari koje su jako bitne. Uče nas u današnjici da nije bitno kako izgledaš, nije bitno koliko si jak, da je to, kako kažu u praistoriji, da se to gleda kao da si srednjeg veka. Brate moj, iskreno, ja više cenim te ljudi srednjeg veka. Tad se znalo, bre, brate, ko je muško, a ko je žensko. A danas možda budeš drvo i to je okej. Nego, hvala Bogu, ovaj Trump sad kaže da nema toga, već samo muškarac i žena i to je okej. Ali, da se ponašamo kao u srednjem veku, možda neke porodične vrednosti bi bile i postavljene na mesto. Tako da, ajde, ja ću da zadržim to svoje srednjovekovno razmišljanje. Ima da budem jak, ima da budem izdržljiv, disciplinovan, oran i spreman za rad i rat, a ti, brate moj, nemoj. Pa ćemo da vidimo šta će da bude, kad će da bude, kako će život koga da izbaci na drugu stranu. Ti idi pljuj ovakve kao što sam ja, što razmišljaju kao kako bi trebalo i prosto se priključu ovoj većini koja se stopila sa ovim belosvetskim uverenjima da je gojaznost okej, da je biti slab okej, da je ne raditi noge okej. Trening nogu nije samo za noge, to je za tvoj karakter, za tvoje biće, za tvoje postojanje. Uvek imaš izbora, brate moj, da budeš sa ove strane gde se rade noge, gde su jaki ljudi, ozbiljni ljudi, ili sa ove strane gde ti keva ljušti jabuku, gde slušaš ženu šta će da ti kaže, gde ćeš da ideš, šta ćeš da obučeš. A ti ako se slažeš sa mnom, ostavi mi like ili komentar dole u ovom postu, videu i obavezno subscribe, jer bit će još dosta ovakvih videa. Šta da ti kažem? Vidimo se u narednom videu. Aj, čao!